Recite nam, da li će Mike Jackson dovesti te turiste već konačno u ta naša realistična mesta? Pa to je neka ideja filma da, da se nekako ljudi dovijaju ova vremena, šta i kako se sete i šta im je na raspolaganju, da spasavaju ta svoja mesta i gradiće koji polako umiru. I Marko, naš junak koga igra Boris Milivojević, se dosetio da sagradi spomenik Michael Jacksonu i da tako živi mesto i da ga da dovede turiste. Sad, da li će ih dovesti, to nek sačekaju gledalci da vidimo ovaj, na jesen kad izađe film, da ne otkrivamo sve sada. Film je, radni naslov je spomenik Michael Jacksonu, verovatno će to i ostati konačna verzija naslova. Odluka da bude Lozovik jer je Lozovik ima neki šarm i živopisnost koja mi je bila potrebna za ovu priču koja je govori o nekim vremenima koje, sa kojima se suočavam, ali ne želim da govorim na mračan nego na jedan vedri način, i tu vedrinu sam našao u Lozoviku koji ima svoj šarm i kolorit. I jako sam zahvalan i građanima Lozovika i opštini Velika Plana što su nam izašli u susret i veoma nam pomažu i dobrodošlicu su nam priredili, tako da se osjećamo dobro dok radimo ovde, i nadam se da im se nećemo popeti na glavu dok snimamo ovde. Ovih skoro 4 nedelje ćemo snimati ovde. Pa glumačka podela je baš onako što bi rekli tim snova, glavna uloga Boris Milivojević, Nataša Šolak-Tapušković, Dragan Bjelogrlić, Mirjana Karanović, Bane Trifunović, Toni Mihajlovski, Emir Hadži Hafizbegović, Marko Janketić, Srđan Miletić. Baš onako jedna divna glumačka podela i veliko zadovoljstvo za mene kao reditelja da radim sa tako inspirativnim i dobrim glumcima. Tako da se nadam da će se videti to i na platnu, da će biti taj naš trud vidljiv. Sad trenutno imat ćemo sigurno nešto u okolini još. Moguće u Skoblju, ali to još se pregovara, i neki prolasci i tako da ne znam tačno, ali verovatno će biti još nešto. Lozovik je naša baza, znači ovde se sve, cela 70% priče se dešava na ovom trgu, Berbernica iza nas, izmišljena dole, ne vidi se, malo je kladionica King koju smo mi napravili takođe, tako da se na ovom potezu sve skoro dešava. Posle se selimo za Ponikve, aerodrom kod Užica, gde ćemo biti još 7 dana. Nešto ćemo snimiti u Vojvodini i na kraju završamo u Makedoniji, u Skoplju, posljednje dane snimanja. Pa nadamo se da će film ponoviti festivalski uspeh filma Tamo je ovde, mog prethodnog filma, koji je dosta odlično prošao u inostranstvu na festivalima, 16 nagrada, ali se nadamo takođe, ovo je jedan film koji je, što se ono zove, bioskopski film, atraktivan film, masovne scene, helikopteri, ljubavna priča, emotivan, znači otvoren za publiku, i nadamo se da će biti gledan u bioskopima i nastaviti trend koji je prošle godine počeo Montevideo i Parada, i nastaviti taj trend da se ljudi vraćaju i gledaju domaće filmove koji su, da kažem, otvoreni i pristupačniji za njih. Mi smo podržani od Ministarstva kulture i podržani smo od grada Beograda i od pokrajine Vojvodine. Nadamo se da će Ministarstvo kulture da nam uplati drugu ratu koju čekamo, što kaže, ko ozebo sunce, pošto smo počeli sa snimanjem, i bilo bi jako loše da moramo da stanemo, jer onda će sve mnogo više da košta ako počnemo sve iz početka, tako da se nadamo da će oni doći sa tom drugom ratom. Ali u principu svi ti fondovi, sve to na kraju opet tu nema dovoljno, tako da je, gledamo da uštedimo koliko možemo. Ponovo da zahvalim opštini Velika Plana koja nam je izašla u susret i tu imamo, postigli smo neke uštede. Posle, kad završimo snimanje, nastavlja se skupljanje novca, pošto onda ide postprodukcija, to opet košta i to nemamo trenutno novac za to, tako da to stalno ide jedan korak
pa se uradi nešto, pa se skuplja novac, pa se uradi nešto drugo, ali tako je, mislim, za sve ovde je tako, tako da ne možemo se žalimo mnogo. Što se tiče uloge, kad sam čitao ovo, što sam se oduševio, rekao sam Darku, ovo sam ja, ja ovde nemam šta da glumim. Šta bi mogao još da kažem o ovome, to je jedan možda običan čovjek, brica iz nekog malog mesta, koji se odluči da nešto promeni, da učini jedno dobro delo za mesto u kome živi. Sad ne bih otkrivao kako se to završi, ali mislim da bi to bilo zanimljivo da se pogleda, pa možda se neko i ugleda na to ili kaže, da znam da ovo nikad ne radim. Tako da jedna priča o ovoj našoj situaciji ovih zadnjih 20 godina i o ovoj društvu koje je polako, lagano, ali sigurno tone. Pa da vidimo šta možemo protiv toga. Pa evo da, prvi dan za sad je sve dobro, nadam se da im nećemo smetati, to je da vam nećemo smetati. I da ćemo uživati zajedno ovih mesec dana, mesec i po. Pa evo, mi smo sad ušli, čini mi se u treću nedelju, odnosno drugu već, i pa ne, ide sve super, mislim da ovaj film ne bi mogao da se snimi bez ovih ljudi ovde, ono što je najvažnije, da mi imamo razumevanje onoliko Lozovičana i da smo nekako, bez obzira što smo malo uzurpirali mesto i selo, ali da je, mislim da ovaj film snimamo zajedno, ovaj film i ne bi mogli da snimamo bez njih, i to je ono što će se videti i na platu, i mislim što će samo doprineti kvalitetu filmu. Ako se jednom to prenese na platno, da ovde može se snima neki film, i to će sigurno privući puno ljudi koji će želiti da možda još nešto snime ovde. Mislim da je bitno i za promociju mesta, mislim da je bitno i za imidž mesta i opštine, i da je to na dugoročnom planu verovatno jako, jako važno. Ja sam Ljubo Vandović, igram lik sveštenika u filmu Spomenik. To je jedan divan tip koji, jedan od prvih da podršku za izgradnju tog spomenika. Ovde ovaj ambijent u kojem se nalazimo je idealan. Baš kad sam pročitao scenariju sam video neko ovakvo mesto, a nisam znao da ovakvo mesto postoji. Pogotovo ovo je vrlo likovno zanimljivo, taj avion ispred škole koji stoji, to nam jako odgovara za set. Ljudi su prijatni, vidim da je celo mesto podređeno našem snimanju. Svi paze i svi ćute kad mi kažemo tiho akcija. Imamo tu par divnih žena koje nam svaki dan prave neke kolače. I tako, mislim da je čovjek pametan, živeo bi po ovakvim malim mestima. Upravo ovaj film i priča o tome da ovakva mala i divna mesta umiru zato što svi bežimo u velike gradove i da zarađujemo velike pare i da živimo velike živote. Igram u stvari Ljubinku, tako se zove lik u ovom filmu Spomenik Michael Jacksonu. To je žena od glavnog junaka koji ima želju da napravi ovde ovako veliki događaj i da ovo mesto dovede u neku, da kažem, uvede život i promeni ga malo. Ja igram učiteljicu u stvari koja je odlučila da možda i napusti Srbiju, ode negde u neko bolje mesto i tako dalje. Jedna od onih, da kažem, mnogih žena koje se osjećaju prosto nezadovoljno u jednom manjem mestu koje, kako se stalno u ovom filmu pominje, mesto umire. Mi svi smo na ivici. Super, mislim, mi mnogo ljudi ne vidimo jer smo se ovde centralno postavili, tako da ovdje već smo našli svoje prijatelje, neki, da kažem, vjerojatno su ovo neki lokalni poznati ljudi koji su vrlo interesantni i koje svi mi, počeo od kostimografa do nas glumaca, bi želeli da nam budu partneri, ali je malo neizvodljivo. Prosto toliko su onako karakteristični, imaju neku svoju, onako, kao onim starim italijanskim filmima, prosto su stvarno deo mesta i najbolje ga opisuju. Ali, i jako su, svi su, prosto, eto, imamo ovde svoje mesto gde pijemo kafu, radnju gde kupujemo svaki neki kikiriki, već smo i možda dosadni. Ali ja nisam tu svakog dana, tako da ono kad dođe, meni je sve uzbudljivo. Juče smo imali Japance, tako da mislim da je i njima zanimljivo da došli su Japanci u grad da snime na jednu scenu u filmu. Juče ceo dan smo ovde na trgu, onda se povremeno skupe malo deca, malo... A možda im i ometamo, ne znam, možda smo im previše ovde, ne znam, vidjet ćemo. Ali uglavnom mi smo se navikli, već smo postali, da kažem,
deo grada, ima neku atmosferu koja je vrlo karakteristična meni, bar ja sad možda to ovo mesto, koje ne, čak mi ne liči na, ni na jedno mesto koje sam do, gde sam bila do sad u Srbiji, kao blizu je, ne znam, Velika Plana, Smederevo, međutim ovo nema veze, uopšte ima neki svoj karakterističan onako, neku energiju koja potpuno ne liči na, na nešto uobičajeno u Srbiji. Ne znam čega je to pitanje, stvarno. Meni sve vreme pokušavam da saznam od drugih da li osjećaju to. Tako da mi je zanimljivo sa sve ovim avionom koji je neverovatan, potpuno kao deo scenografije. To su svi koji su došli sad skoro da snimaju, mislili su da je to deo scenografije. No, ovaj avion stoji tu sasvim regularno, deo je ovog, ovog centra. Tako da, ovaj, eto. Prvi dan sam, tako da još uvijek ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Evo, vrlo je lepo sad trenutno ovde, tek sam nekoliko sati i odmah sam počeo da snimam, tako da na to pitanje mogu da vam odgovorim za neki dan. A što se tiče moje uloge, ja igram jednog u nizu likova koji čine ovaj mozaik ovoga, ove priče, a to su gubitnici tranzicije. Ja igram pilota bez aerodroma, pilota bez aviona, majora bez vojske, ali opet čoveka koji zajedno sa glavnim junakom koji dolazi na tu ideju da, da podigne spomenik Michael Jacksonu i u njemu se budi nada i vera da se iz svih tih svojih izgubljenih bitaka može vratiti u život i nastaviti da živi u svojim najboljim godinama. Eto, to je otprilike sažeto priča i mog lika, a i ovoga filma. A s obzirom da mi je ovo drugo iskustvo, da sam već imao iskustvo što se tiče snimanja filma, ali mogu da kažem da je ovo nešto malo onako posebno i veoma sam zanimljivo. Sa vama u ekipi je i Boban Lazikić, takođe jedan od članova amaterskog pozorišta iz Plana, je folklorne sekcije. Folklorne sekcije. Da, pa recite vaše iskustva ovde sa ekipom i o filmu nešto. Za razliku od starije kolege Jordana, meni je ovo prvo iskustvo sa igranim filmom. Utisci su fenomenalni. Odnos cijele ekipe prema nama je sjajan. Fascinantna je ta neposrednost glavnih glumaca prema nama. Organizacija, režija, asistenti, sve je fenomenalno i vredi doživjeti ovakvo iskustvo, baš vredi.